učljiv za uzrast ispod 12 godina. Poverenje kuću gradi, a sumnja razara i ljubav i nadu. Kada je najteže, jedino istina može da nas vrati na pravi put. Gorana Birovljeva napustila je žena sa kojom ima troje dece. Njegova žena rodila je i četvrto dete, ali Goran misli da on nije otac tog deteta. Više nije siguran da li je on uopšte otac svojoj deci. Pa najgore mi je bilo, eto to sad kad sam bio u zatvoru, kad sam čuo da se desa, da je ostavila decu i da je otišla, da im ne šalje pare, da oni sedu gladni, žedni, da nema ko da se brine o njima i tako, to mi je bilo najgore, jer sam osetim, znam svoju muku kakva mi je bila kad sam bio dete, jer ja sam odrastao bez oca i bez majke i tako da shvatam šta je to. Zvao sam vas zbog deca da bi vidio, eto, za tu moju decu. Za svu ovi troje i za onog jednog isto, najviše što me interesuje za onog, da vidim da li je stvarno moj ili nije moj. Ako je stvarno moj, da se potrudim i njega da uzmem da bude s ovima, da bude s braćom, sa sestrom ovde i da ja pazim o njemu i da sve tako ide kako treba. Sa Desom se upoznao odavno i zajedno su prošli veliku ljubav i tešku mladost. Problematični oboje, često sa druge strane zakona. Ona je žena ko žena, mlada, bila je lakomislena i eto, kako, da zaboravim i nju i sebe više, dosta mi je svega. Jednostavno nešto što je učinila, ne mogu i ja da pređem preko tog i nek žive ona njenim životom, eto svojim. Ja danas imam drugu ženu i živim s njom i eto, pomažem joj kod te dece i treba da je... Jednostavno da je tu Desu sramota što je druga žena prislaće i kupa decu i hrani decu i ipak je to maćiha tim decama, nije mati rođena. Sama ona treba da je svesna tog šta se dešava. Desa je napustila Gorana i decu i udala se za drugog čoveka od koga se takođe rastala. Sada živi u kući svojih roditelja sa četvrtim detetom zbog koga je Goran i pozvao emisiju DNK. Dokumentarno Goran Birovljev. Jao, što je hladno. Čekajte, kuda ću? Dobar dan. Ja sam Nataša. E, drago mi je, Gorane. U, što je lepo na suncu. Da, od čega vam je ova ogromna guma? Od traktora? A, to je baš neki džinovski traktor. A, običan. Da. Šta vam ovo visi, neka šunka? A, visi tu svašta. Da. Dobar dan. Zdravo, deco. Zdravo. Kako ste? Dobro. Dobro, šta radite? Dobri ste? Gledate TV? Smem tu da sednem? Smem? Mhm. Pa kako se zovete? Ko je najstariji? Ja. Koliko imaš godina? Pet. Pa onda, ko ide onda po redu? Ja 10. Ti imaš 10, ali si mlađi od njega. A ti koliko imaš godina? 5. Ti isto imaš 5. Lepo. Gde si to pala, udarila si glavu? Hm? Na beton. Na beton? Pa si trčala. Nisi bila dobra. Sad smo se smestili i možemo da krenemo priču od početka. Pa može. Zbog čega smo mi došli? Pa duša, eto, jednostavno, ja isto ne verujem da je to dete moje, ona je isto... Koje dete? Pa to kod nje se rodio dok sam je bio u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Čekajte, polako. Sad kad smo ušli, videla sam troje lepe dece. Da. Dobri, poslušni. To su mi deca, eto, iz prvog braka s njom, što sam imam decu i... Ovo vam je žena? To nam je sad žena, tako da ovo sam je tu... To je druga žena? Druga žena, da mi čuva deca, pošto ja radim privatno, idem po selu, radim svugde i ono, nemam kome da ih ostavim, ko što ih ostavila ona, dok sam ja bio odsutan, ona ih je zaključavala tu u kući i ostavljala, to znao ceo komšiluk. Ta vaša bivša žena? Da, bivša žena. A koje dete je sporno?
Pa spurno je to dete što je kod nje sad. Zašto se nalazi. Aha. Dok sam ja bio odsutan, ona je ostala trudna i kad sam ja došao, ona mi je slala pisma da je to moje dete. A gde ste vi bili? Pa ja sam bio u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Što? Godinu po dan. Pa imao sam tu problem sa zakonom i sa policijom našom. I tako da sam fizički napao i... Koga ste napali? Pa ta dva policajca što su bili tu kod mene, što su me zustavili sa autom i... Tako, no, više puta su oni matletirali i mene i nju, zustavljali su nju ispred prodavnice, ispitivali gdje sam ja po kiši, po vetru, pa su i nagovarali da me ostavi i tako sve. A što? Pa tako, eto, to, ne znam, taka je ta naša policija, eto, to, nema da se sakriva, to može u oči da se kaže i sve tako. Pa ste vi bili nešto krivi, zašto? Pa kriv sam ja bio, ja sam još kao dete sam bio problematičan, jel, ja sam... Odrastao bez oca i bez majke sam, otac mi se otrovao od moje 7. godine. Na moje oči se otrovao, umro je, mati me ostavila. I tako da sam radio po gazdama, po selima i tako, po salašima. A šta su vas optužili, šta ste krivi? Pa, znaš, eto, to sad da vam kažem, ja sam radio po salašima, pa me ljudi nisu plaćali, pa im ukradem to što zaradim, pa policija za mnom i onak tako uvijek. Kad me uhapse, pa mi uzmu to što sam, pa ja onak još više i tako. Zdravo problematičan sam bio. Zdravo problematičan. Zdravo problematičan i onda su me stavili čak i u Kruševac, u dom. Sam bio 3 godine, tamo sam bio, pa sam došao iz doma. Pa smo opet, kad dođeš nemaš nikog, ni kućeta, ni mačeta. Na ulicu si, pa nemaš, niko ti ne pruži ni parč hleba, ni ti pomogne. Pa sam nastavio ponovo da kradem i sve to najgore. Pa sam zaglavio zatvor, 3,5 godine u Mitrovicu. Pa sam izašao iz Mitrovice, onda sam ja upoznao tu ženu, sad što imam decu s njom. I ja tako to je bio, krenuo sam s njom, pa onda i ona počela, i ona je bila isto problem, zdravo veliki, ovdje kod nas u Miloševu. Kakav je ona problem? Ona je bila, sad ja ne znam kako ja to da kažem, sklona je bila ženskom polu, ta lezbejka, tako mi kažemo otvorno, bila je lezbejka i bila je isto i krala i ona i sve. Pa i nju otac bio stavio u dom, ali sam ja već izašao, bio isto iz zatvora. Već smo bili krenuli, bili smo neki 5-6 mjeseci zajedno, kad je nju otac stavio. Pa ste vi znali, ona je u stvari biseksualka. Da, da. Pa ste vi to ste znali? Pa znao, sve sam ja to znao, znao sam ja da ona kraja. Ja sam ju poznao, pa ajde ovako, neki 16-17 godina sam ju, kad sam ja nju poznao, kad sam izlazio u diskoteke, još kad sam bio momak i to sve. I onda su mene odvojili, kažem, otišao sam u taj zatvor. Više nisam imao kontakt s njom i sve to je, kad sam izašao iz zatvora, ja onda sam ponovo upoznao, već je odrasla ona šta je, ona je bila mala, ko bila je 5-6 razred koji je bila dok sam ja izlazio u grad i to je, posle kad sam ja došao iz zatvora, već je bilo 18 godina, onda sam se upoznao ponovo s njom, ne ponovo, ne, tad sam se upoznao faktički, ono, dajde da nešto ostvarimo između nas, tako smo se upoznali, ja tako krenuli smo zajedno. I to trajalo jedno 6-7 mjeseci, sakrivala se ona, kod nje sam ja ulazio u kuću kroz prozor, spavao kod nje, jer opet sam izišao bio da nisam imao nigde ništa. I stvarno ona mi tu malo i pomagala, hranila me, pa mi prala moje stvari, oblačila me i tako to. Ja sam opet radio privatno i kad je njen otac to sve saznao, a i ona je, kažem, isto bila problematična. Imala i ona tu neki provala sa društvom i tako to. Isto pljačkaš, da. Bonnie i Clyde. Baš tako nešto. I otac, mi više sud je strpenju u dom, stavili su je. I odnesu u Beogradu, a stavit ću dom. I tamo sam ja otišao, isto sa pištolju sam otišao. Odakle vama pištolj? A nabavi se to sve, što god. Odakle, bez veze, deca smo. Otišao sam tamo, izvuku sam je iz doma. Tu interventna me motala po Beogradu i tamo vam dovedem ja nju u Miloševo. I onda tu Miloševo je uhvate, ponovo mi lice, pa je vrat ponovo, onda ona pobegne sama iz doma. I onda smo mi iz doma kad je pobegla, onda smo se pokupili i pobegli smo za Lačarak, Sremsku Mitrovicu. Tamo kod jednog Boška u Zimkovića sam ja radio, u klanici. Tamo smo bili nekih 6-7 mjeseci. Tamo je ona ostala trudna od mene, onda kad smo kazali njenima, nije niko znao gde smo. I onda kad sam kazao njenima, kad smo ih nazvali na telefone i gdje je sada ostala trudna, onda su oni kazali kao ajde dođite kao nazad, kad smo i došli, onda je opet policija došla, uhapsili je, našli su je, kao vratila se.
kad su ju uhapsili nisu znali šta da radu. Došlo je socijalno iz Novog Bečeja i kad nije očistilo, oni su potpisali kao da ne može trudno da im je tu dom, tako je, opet oni odgovaru za nju i to sve i pustili su tako na slobodu. I onda smo, ja, ono, eto, kod nje nismo živjeli, da mi se jedno, taj prvi sin mi se rodi 2 mjeseca pre vremena. I eto, to je bilo tako koliko je bilo, smo živjeli. Radio sam sve normalno, kod njeni smo živjeli, pa eto, jedno za drugim, ispadnio ovo treće, drugo dete. I drugo dete kad je ispalo, opet sam bio kod njenih tamo. Radili smo, eto, su one već počele neke svađe. Ona i mama se većinom svađali, ali kakva je ona, taka i mama. Znači, a kakva je mama, isto? Da, isto tako kao i ona sad. Ide pljačka i pa ne, pljačka nek se prodaju za pare, tako to sve bez veze. To je živo isto. Pa bavi se prostitucije? Pa ne, bavu se javno, ali znaš, je tako, evo kao i sad ova žena što imam djecu s njom, ta desa. Isto, pa to je ta o kojoj mi pričate. Da, isto i sad ja odem tamo. S njom kod... imate 3 djece? Da, 3. I 4. I kao tvrdi da je 4. isto moja, ali ja kažem da nije i onda je tako. A što kažete da nije? Pa jednostavno, eto, vidi se moja deca kakva su, vidit ćete kakvo je to dete, jednostavno vidi se da je, sad ne, Rom, da je romsko dete neko naš i tako. Da. Od oka se vidi sad, nema tu šta da ona mene tvrdi, jel tako, i znaš kako ja još, kažem to, kad sam ja nju izvukao iz doma, to kad sam ušao s pištoljem u Beogradu, kad sam bio tamo Vas Stajić, dobio sam isto 4 mjeseca zatvora za to. I to sam, eto, zbog nje sam to zato. Učinio sam njozi, izvukao iz zatvora kog sam je učinio, bolje da nisam. I to sam odrobio isto odležu. Kad sam ja ta 3 mjeseca bio u zatvor, evo onda je ona ostala trudna, kad sam ja došao kući, ona ostala trudna i... Tačno vidio sam ja to povremeno da to nije moje dete i ja sam pazio, ajde, 3 djeca, dosta nam je naši, već vidite kakvi su uslovi i sve. Preko to je to i pazili smo, ako smo joj došli ona trudna. Znao, vidim, nisam nenormalan da vidim da nije moja dete. I tu su počeli jači problemi, ja se bacio malo alkoholu, malo više. Jer jednostavno pečetan, niti mogu da je oteram, ipak to su deca i 3 djeca imam s njom. Sad šta da je kažem, znaš, ubio sam sam sebe tako s alkoholom. Da zaboravim, pa, da ću... Pa sad ne pijete. Pa ne pijem sad, eto, malo sam, moram da ćutim zbog djeca, ne znam kako mogu da koristim alkohol i da pazim djecu. Ne ide. A kad ste se vi rastali s njom? Pa vidi, ja se rastao s njom još preprošle godine za Mađarski Božić, to bilo preprošle godine. 23. januara su mene pokupili tu ispred kuće, ovdje ispred prozora i odneli su mi u istragu u Zrenjanin, to kad policija došla, ja se potukut s njima na ulicu, ja mu su me uhapsili, odneli i tu jedno 5-6 mjeseci ona meni pisala pisma, slala mi dok se nije porodila, kad se porodila, šta je, kako je bilo, eto. A je vam taj ožiljak na glavi sad isto od policije ili? A nije to sad kako sečem drva i tako kako radim, znaš. To vam je od rada? Da, jel ja i sa stokom radim i sa sve. A gdje ste našli novu ženu i kako ste se u nju zaljubili? Pa nisam zaljubio, to je isto, evo sad kad sam izlazio iz zatvora pre 6 mjeseci. Goran je ispričao Nataši da su po njega u zatvor došli sestra i zet sa još jednom devojkom koju on nije poznavao. Smatrali su da ona može da mu olakša težak period koji prestoji. Ipak, pomoć oko dece bila mu je neophodna. A nada da će Desa i on ponovo biti zajedno se gasila. I onda kad sam ja vidio da od ovog nema ništa od Dese, ali ja sam nju molio prvo da se ona vrati. Mada i sa tim detetom i sve, kažem, znam da dete nije moje i sumljam u to i sve. Ja sam nju molio da se ona vrati nazad i sve to i to nije ništa. Kaže ona meni kad sam ja izišao tog, posle 3 dana kad sam izašao iz zatvora, njen otac me primi kod njih, pošto su samo deca bili, oni su hranili tu decu i pazili. Kad sam se ja vratio tamo, njen otac i mati me dočekaju i kao, dođi ti tu, živi sa tvojim decama. Ona je ostavila decu još kad sam ja otišao u zatvor, pa kad se ona porodila, ona je manula decu i pobegla, udala se za neka 2 brata se udala. Za 2 brata se udala? Da, za 2 brata u Srpsku. A kako se udala za 2 brata? Pa lepo, jednostavno, ja, tako, ja i moj rođeni brat i ona se uda kao za nas obodvojicu. Pa gdje to ima? Pa nema nigdje, to kod nje ima, to... To je baš stvarno smiješno, to ja kažem, to je
katastrofa. I ona se udala za obojicu, ja stvarno imam utisak da je ovo neki film. Ba, kao da je filmska priča. Nije, ovo je još gore. Ti ideš s pištoljima, vadiš nju iz zatvora, tebe hapse, ona se udaje za dva brata, inače je biseksualka. Pa možda da se to napiše, pa da se tamo traže, da se dobiju neka sredstva, da se snimi film. Pa može, što da ne može. Imam, jak sam bio u... kao zove to, u Padinskoj skijeli kad sam bio, Aleksa Mrđan je pisao knjigu o meni, isto tako sam pričao, ne ovu priču, nego moju životnu priču, kako sam ja krenuo da živim, moj život kad mi se otac otruo, taj Aleksa Mrđan, ona knjiga, Padinburg se zove, iz Padinske skijele, čovjek je pisao, i tako, i ništa, kad sam ja došao sad tu kod njih, kad sam ja došao iz zatvora, njen otac i mati kažu, dođi živi tu sa tvojim decama i to, tu, i pomaži nama, isto. Ali ona je, među vremenu, kažem, otišla i udala se za ta dva brata i tamo živela. To, sad je to već previše komplikovano, da se vratimo ovdje. Sad, kad sam ja s njom pričao na telefonu, ona se udala već u Zrenjanin, sa, opet za neke Rome, neki strašno, šta je to. Dobro, rekao, da li ti želiš da se vratiš kod ovih deca, rekao. Ti si otišla tamo, dobljivaš socijalno i deči i neki 40 i nešto hiljada mesečno dobljivaš. Decama ovde ne pošaljiš po 5000 mesečno, 10 i ove ostale pare. Ti imaš jedno dete kod tebe, a trojica ovde živi. 10 te pare, šta radiš? Ne, ja ne dobivam ništa, ja nemam ništa, ona jednostavno laže, ona te pare po ukupu tamo i potrošu i to je to, ona pošalje njenim roditeljem po 5000 i to je to, a tako godinu i dana je ona slava. Tako ne brine o deci? Ne, uopšte. Pa ona je isto djecu ovdje zaključavala i ode u Bašajit, u susjedno selo, ode djecu mane ovdje po cijelu noć same i tako. E, ali to kad je on, sam ja s njom pričao na telefon, kaže ona meni, znaš šta gore, kaže ja sam udata, preko dobro, vidi gdje se, ja ovako ljudski, ajde, reko, ti si udata i ti živi tvojim životom, reko, mene, reko, i djecu ostavi na miru, nemoj ni da nas čačkaš, nemoj ni da nas tražiš, a nemoj, reko, ni sa ciganima da dolaziš, da vidiš djecu, jer to ti neću dozvoliti. Nemoj ti moj djecu da plašiš, nemoj ništa, naš, malo je njima stresa, sve šta su preživjeli, još i ti sad da tu praviš neki harakiri. A ko je staratelj nad djecom? Pa staratelj sam ja, eto, na tom djecom, ovi dvojica su još, ta dva sina su na moje prezime i sve, sad ovu malu, danas... Ali ovako zakonski jeste, ti djeca pa se razveli, djeca su pripala tebi. Ne, nismo smi ni venčali, nismo ništa, jer jednostavno ona je ostavila djecu i otišla socijalno, to je vidjelo socijalno, izlazilo je sve i dolazili su ovdje kod mene, vidjeli su da su djeca u toflom, da ima šta da pojedu, da ima šta da obuku i sve, da pazimo njima stvarno i tako da me niko ne dira i ništa, evo sad. A zašto devojčica nije na tvoje prezime? Pa, zato kad se ona rodila, kad bila u bolnicu, u porodilištu, kad se rodila, nije odmah tamo. Nisam bio tamo odmah da potpišemo to, jer to treba Kikindu kod nas da se potpiše i tako šta treba da ja prihvaćam, da je to moje dete, da priznajem i tako to. A šta Desa kaže za ovo četvrto dete? Desa kaže da to jeste vaše dete. Pa vidi, ona prvo viče, ej Gorane, tvoje, kad je vidi, kad nema para, ona viče i ovo je dete tvoje i ovog treba da raniš. Ono kad ja gledam, stanem pa kažem, ja je sam, kažem pa Deso nije moje, vidi se po tim svime da nije moje, razumiješ, i ti nekad sama kažeš, ej nije tvoje. Onda kad ima pare, ona viče, to nije tvoje dete. A danas isto kad sam otišao, kad sam kazao Deso, vidi, ja ću da proverim svi troje dece, ali meni je stvarno postala sumnja na svi troje dece sad. Na svi troje. Jer eto ja vam kažem, ja sam jedan zatvor bio, rodilo se jedno dete, očeo sam drugi zatvor, došao iz zatvora, ona trudna, opet treće dete, pa sad, ko je tu tata, ko je mama, to ni Bog sveti ne zna. Ovo je jako specifična situacija, ja mislim da ćemo proveriti svu tu decu. Za početak samo prvo da uzmem vama. Prvo je uzela bris od oca, nešto kasnije uzet će bris i deci. Sad ću vas samo zamoliti da pozovete novu suprugu da malo i s njom popričam. Može? Može. Hoće ona hteti? Hoće. E, pa hajde. E, tu sedite. Kako ste? Super. Super. Šta kažete vi, kakva je ovo priča? Filmska? To je više baš filmska priča, ali stvarno nije bilo, mislim, lepo od nje da je to uradila. Mislim, ja sam... Meni je žao kad sam bila videla tu decu, kad mi on ispričao tu priču, ja sam počela da plačem. Kad sam videla da su deca sama, s njim, prvo kad sam čula kad mi je ispričao, ja sam došla ovdje kod njega, naravno.
Mi smo se uzeli tada, došla sam, volim ih, pametni su jako, poslušni, dobri, mirni, ali samo od nje, nju krivim zato što ih je samo ostavila i manula i otišla od nje. Nije to lepo stvarno. A da, baš nije lepo da majka ostavi decu. Mislim da je bila da ih podržava u svemu, ona je njih manula. Manula ih. Mislim, ostavila. Pa to, i otišla. Da. Ali vi nju poznajete? Pa ovako iz priči poznajem. Mislim, videla sam je na slikama, ovako užgo i nikad nisam videla. Dosta toga sam slušala o njoj i gluposti i tako tih priči. I on je pričao i ovde kad sam došla dosta o njoj i tako. Ali vi njega volite? Naravno, najviše na svijetu. Prvo njih, pa njega. Zaljubili ste se? Ne baš odmah. Nego postepeno? Pa da. Ali planirate možda da imate decu s njim? Pa... Neku vašu zajedničku? Pa već sam. Već 2 meseca. Trudna, ali dobro. Dobro, pa polako. Pa da. Da, pa to je baš lepo. Znači imat ćete još jedno dete u kući? Pa da, ako nešto. Vidim. Lepo. Lepo. Ništa, mi ćemo sad da idemo. Da vidimo šta će ona da nam kaže. Može. I da uzmemo bris tu i onda ćemo brzo da vam donesemo rezultate, a meni je drago što sam vas upoznala, da budem sigurna da vi lepo brinete o ovoj deci i da je sve kako treba. Ajde, hoćemo tamo? Da. Ajde. Nataša je uzela bris svoj deci koja su živela sa Goranom u kući, a nadala se da će uspeti da upozna njihovu majku i da će uzeti bris i četvrtom detetu. Šta ima da me snimate? Dobro, ne moraš da ima da me snimate? Dobar dan, desam. Ne, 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 da snimate. Ne, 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 da snimate. Ajde, treba da jete za snimu. Nemoj mene da snimu, neću, ja mogu kako. Nenko, treba da jete ti da snimu. Neću, da. Dobar dan. A možete da ugasite traku? Aj, molim vas da vas čujem. Dođite. Jeste vi desin tata? Da. Bože, Bože, Bože. Dobar dan, ja sam Nataša. Mile. Kako ste, Mile? E, dobar. Tako se zvao moj pokojni deda. Mile. Što sam volala mog dedu. Ja sam uvijek, ja nosim dedine ime. I stvarno? Jasno. A kako vam je pravo, Milove? Milosav. Milosav, a moj deda bio Milor. Šta se ovo dešava? Pa nemam pojma. Za čega šta? Sad nemam pojma. Pa, a znate vi emisiju DNK što vodim ja? Onda ste me prepoznali. Ne gledate? Pa ne gledam. Ne gledate? Vi ste me prepoznali. DNK što vodim. Da, a vi ste komšija? Ja sam kum. Kum? A dođite kume i onda i vi. Pa, a znate što smo došli? Ne znam. Pa ko je prijavio to? Da. Pa, znate njega? Znam, kako ne znam. Gorana? Znam. Da, i vi ga isto znate? Da. I on kaže sad za ovo četvrto dete. Šta vi mislite, je li to njegovo dete ili nije? Kako vam ovako izgleda kad ga vidite, dete? Nije njegovo. Nije njegovo? Vidi snimati. Ja sam čovjek iz sela, ja znam. Nije. Nije njegovo? Nije. Ne znam, mi smo ovoma napravili, smo i onim decama smo uzeli DNK svima da se proveru. I jednostavno, brate, vidimo čije, šta ide u gdje. A čekaj, ono još se nije proberao. Ne, sad smo ti pustili. Da. Da. A šta, a desa sad neće da nam da da uzmemo bris od ovog malo? Mamo, kako neće. A kako sve tu treba? Pa samo ono, čačkali. Ma šta to čačkali se ono za uši? Samo dete treba. Dete i vidu, sino dete i sa strane uzmu. Čačkali za uši, ja kažem. To sad, pa dobro, da, tako li liči taj štapić na to? Da, to je šta je vaš. Hoćete vi da nam dovedete ovde dete, da ga donesete? Što da ne, pa aj tu nu, šta? Da uđemo unutra. Što da ne uđeš u rad? Ajde da uđemo. Ajde. Ne, on je normalno, to je to li on je normalno? Da. A vidi, kao u nekom filmu kuća. Evo kad se na to pri. Pa čije, čije voda je? Moje. Znači, ona zna da to nije njegov, a ono garantuje da... Da, čekajte da stanemo ovdje da vas vidimo. Ono garantuje da su tvoje i tako... Ne, šta, ej, kaže se moje. I tamo sam ja bio u zatvor, pa kad sam došao, ona sporudila, čvrljao nas, s mojim bratom je bežao. Ja, s mojim rođenim bratom je bežao, ali sam ja to sprečio, stigao sam na vreme. Ono sam taj u glavu da otvorim rukalu.
Ti znaš da mi je to žena da ja živim s njom. Ja sam mislio da će ona biti normalna. To stvarno sam mislio, ajde, iz dobre familije, iz lepe kuće, razumeš. Otac je normalan, eto, videli ste oca. Da, pa otac vaš kum, kažete. Normalno. Pa kako mu je tako ćerka problematična? Pa zato što ona je kad bila mala, sad ja znam šta znam. Izvodili je krv. Kaže, nije njegov, šta vredi? Kaže, nije njegov. Jeste. I gotovo. Šta ja ovaj tu? Da, pa ne možete vi. A vi niste baš strog tata. Pa šta živim, neće ja to da radim. Sad sam vas prekinula, šta ste rekli, znate šta znate? Pa što je, šta sam, ne znam, šta sam sad počeo bez veze. Pa ja vas pitala što je problematično. Ja sam znao da to nije njegovo, samo šta ću ja to da se mešu, nemam što. Ne mogu ja tu ništa. Pa da. Neće, šta ću. A de, ali sad desa živi tu s vama? Pa da. Pa li brine o tom detetu? To brine. A šta ona kaže, ko je otac tog deteta? Nisam ni pitao, a ja možda znam, ne znam. A šta mislite, ali sumnjate na nekog? Pa vidit ćemo sad kad bude, ne znam. Bila je neobična situacija u desinoj porodičnoj kući. Posle izvesnog vremena, svi su se složili da se detetu uradi DNK. Nemam ja ništa što da kažem. Da, ali mislim sad već kad je on rekao svoju stranu priče da kažete i vi. Šta ja da kažem? Ništa, pa kako se osjećate, šta vam je na duši? Meni ništa nije. Baš ništa? Pa ništa. Pa jel ga volite? Šta ja da kažem? Pa jel ga volite, jel vam se sviđa? Daj. Jeli, Deso? Neću ništa da pričam. Dobro, neće Deso da priča. Ne, to više jedna priča. Pričat će. Ona neće. Pa evo, kad neće, sad kad ja dobijem lepo crno na belo, ja mogu sam da radim svoje kako šta ja ću. Da. Jel tako, tako? Dobro. Tako da mi neće trebati ni ona, ni kad pravim pasuš, deca mu ne ništa, ja mogu da pravim ladno, komotno, sve bez ikoga. Da. Samo hoću da vam kažem da je jako lepo to što ste vi kao deda zetu dali tu kuću i to da mu pomognete da tu deca budu u topu. Mene su bile deca, godine i po dana. Jeste, to nam je ispričao. Ja sam se borio za sve i dan danas. Samo šta da radim, kad ja ne mogu tu da izađem na kraj. Da. Ne može ništa. Ne možete, ali dobro, opet lepo niste ih ostavili na ulici. Ja sam s niskim, evo tu je čovjek, ne kaže. Ja nisam posvađan u selu s niskim, svima se dobro živim. Da. Ima još jednog sina, ovaj prvi brak, njemu sam isto kupio kuću, malo bolje. Dobro, ništa, gde odoste? Ajde, da se pozdravimo. Ajde, mi idemo, pa vi ste u poslu, žurite, sve najbolje. Ajde, radi se. Da, radi se. Kume, prijatno, doviđenja. Doviđenja. Vidimo se, sve najbolje. Ajde, prijatno, ajmo mi. Neobična priča, loši uslovi za život i pomoć koja je Goranu Birovljevu bila neophodna. U Centru za genetiku bit će utvrđeno ne samo da li je Goran otac četvrtog deteta, već da li je on otac uopšte svojoj deci. Dobar dan. Al duva vetar. Ići ću preko ciglica. Da li ću, što biste vi rekli, Vojvođani, pokrljati nogu? Ne, ne, samo ovako, hopa, hopa, hop. Kako ste, dobar dan. Dobar dan. Ko ste vi, komšije? Kolege. A šta ste vi nešto zbog nas došli, hteli? Jeste? Šta ste hteli? Dobro, ajde, sredite sa njim njegov problem. Pa. Da. Da vidi čovjek, vidi kako nervozan. A znate vi da u čemu je njegov problem i to? Pa znam. I šta vi mislite? Znam, ja sa njegovim babom smo jako dobri i sad smo bili da sređivamo struju. Pa šta mislim? Šta da mislim kad je žena probi svet kao njegovo isto i kao i moj? Šta da misli čovjek? Ne može da misliš ništa. Da izvinete, da legnete sa njom, a čekate red. Onda, čekate red? Pa da, onda šta da pričam? Stvarno? Pa stvarno. I mojoj ženi je ubio još muž, ono prethodno muža. Bilo šta kažete? Ubio muž, prethodno mene. Prethodnog vas? Da. Ubio muž? Ubio muž. Nisam baš najbolje razumela, ako možete da mi, baš u ženi... Njen prvi muž. Jeste? E, ova se preudala, ocelili su je kući, očevu kuću, otac umro. Umro? I onda ocelili su je kući i posle dve nedelje ona se udala i ovaj prvi muž došao i ubio onog čovjeka.
napade. Zbog čega? Pa zato što on živio sa njom. Pa i mene jurio. I uzeli su mi lovačku pušku novu. To je afera znači, teška. Znači, ovo su jako naoružani krajevi opasni. Nema opasni baš. Da. Pa kako mi sad pa pričate? Pa ja sam da... i lovac i oružje imam. I što i sve, ali treba imati da izvinete muda. Sa ovog kraja da ubijete vi nekoga. Da, taj znači izgleda baš imao što vi kažete taj, muda. Pa zavadili su se švaleri. Švaleri, znači to su švaleri mudaši koji idu i rokaju se po selu. Boga mi, to nema, ovo selo šta ima, to samo u Alan Fordima. Zvarno? Bog me ubije. Ali onda je to idealno za našu emisiju. Ja sam 11 godina živeo sam i ja kažem jednom prijatelju Kikindu, nađi mi jednu ženu da se oženi. Da. Kaže, ti ako dolaziš u Kikindu iz Miloševa da tražiš ženu, teško tebi, kaže. Zašto? Pa tamo zakucaš u svaki kuću, kaže, ima žena koliko hoće. Vole. Boga mi, ovi su vatrene žene tu. Vatrene žene? Pa da. Da li ovdje žive Mađarice uglavnom? Ne. A ne, nego jer sam ja čula kad kažu tako mlada, a već Mađarica. Kažu da su one najvatrenije. To je samo u pesmi. Samo u pesmi? Da. A kakve su to žene te? Ne znam. Ne znam, moram da vidim. Idem sad da završim s njim. Ako budete tu kad završimo na ovom vetru... Pričat ćemo, ali bez kamere, Boga mi, eno, gledaju i tamo ljudi, to njima sad. Da, sad im zabavno. Da. A ja gledam vašu emisiju uve. Je vam se dopada? Jesu. Pa čim ste ljubitelj Alana Forda, morate i nas da volite. Pa ne, volim istinu. Jer izađe istina, izađe kako kažemo, ekser iz džaka. Ekser iz džaka. A da. Da. Odoh sad s njim, ajte prijatno. Otvorim prozor, a baš duvo, izgleda luftira. Ja ćemo da, pa što je otvorim prozor? Da se proluftira, da. Evo je ona velika guma od traktora. Da, i mali motori. Dobro. Šta kaže Desa? Pa ništa, da kažem, bio je, njen tata je bio to večer kad se vi otišli tog dana, onda je uveče on došao s traktorom tu. Da. Početi da se svađa sa mnom i tako. Zbog kao. Čega? Pa zato kao, zašto ja to proveravam, zašto ja to dajem, bio kao mi prokuću da sam siguran da tačno da znam na čemu sam i šta se dešava, koje dete moje, koje nije. Kaže, volio bi, kaže, da nijedno nije tvoje, kaže, i tako nože. Zbog čega? Pa zato što nenormalan je on. On je alkoholičar i... A kako tako kažete, a prošli put mi sve lepo ispričaju, njega dao vam kuću, sve divan čovjek? Ne, to nam je dao, znate kako, on kad je trezan, onda je med i mleko, a kad je pijan, onda on dođe, kaže kod mene ovdje, ona kaže, vidi, ovu kuću sam kupio u kafanu, ovu ću kuću da popijem u kafanu, kao i da će da je prodao kafanu i tako. E sad ja ga molim, eto, da uzmem da prepišem ovu kuću na to malo dete, pošto on navodno viče da će ovom starijem sinu da da onu kuću. A ovu kuću kao to da prepiše na detka, on je da da ni meni. A gde će jadna Desa? Pa ne znam, ne to nje. Pa on nju tera iz kuće, on kad god, kažem, ono ide do 12, do 1 sat noću pije, i ono kad dođe pijan tak i kuće, ali on radi po gazdam, on je bio, mnogo bogat čovjek je bio, stvarno je bio mnogo bogat i sve on to mnogo. Kupio. Da, mnogo. Da. On imao oko 30 jutara zemlje, pa imao i 2-3 traktora, pa imao i stoke mnogo, znate, i sve on to prodao, sve on to popio. Tako, po kafanama koje di, da je sad ospo da radi kod drugi ljudi. Pa ko živi u ovom selu? Kako je ovo selo? Pa ovo je strašno selo. Strašno? Zavidno. Sad, pre neki dan su bili nama, imam 30.000 koliko imam duga za struju. Došli su, isključili struju, izvukli su sat. Ja kažem, ljudi, reko, ja imam djecu, troje djece, samohrani roditelji, sam se brinem u tim djecama. To kaže, kaže kome trebaju, kreni se već. Zvao sam kod nas u opštinu isto. Nisu, kaže oni. Da rešavam. Pa kako ćete to sada rešiti? Pa ne znam, kako. A da li je to selo nešto komentarisalo, jer su znali da smo mi biri, jer se pa to da, počelo? Da priča, sto već se pita kada će biti emisija, pa kad odem u prodavnicu i ovdje i tamo kod nas na glavnoj ulici, odem u prodavnicu, ja u gore ne čuli smo da su bili. A šta oni kažu, šta je u koverti? Pa ne znam oni šta je u kovertku, što ne znam ni ja i ja sam isto očekivam šta je, kako je. Eto, da ne bi više očekivali šta je kako, izvolite. Okrenut ćete, pročitat ćete naglas, piše mišljenje. Dobro. Pročitat ćemo. Ja malo te čitam, dobro. Evo ovako. Ne, mišljenje, samo ovako, ja ću ovako. Ovo, mišljenje. Tu, pa odavde, nadam se.
da os... Ne mogu ja. Imate tremu? Imam tremu i sve. I polako. Kažem, teško čitam ja. Može, to idem pa čitate. A, pa ne znate da čitate? A znam koliko ja to toliko znam, ali... Da pročitam ja? Pročitajte, pa šta ja vas molim. Dobro, hoću, pročitat ću. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se. Pod 1. Da osoba čiji je uzorak obeležen sa Goran Birovljev jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeleženi sa... I pod 2. Da osoba čiji je uzorak obeležen sa Goran Birovljev nije biološki otac osobi čiji je uzorak obeležen sa... To znači da nije moje dete. Da, i da su ovo druga deca sva vaša. Vaša. Ne vaša, moja, da, nego vaša. To si mi i pričao, eto. Bio sam ubeđen u to i jednostavno, eto, ja ne znam kako ljudi, ali svi smo mi isti od krvi i mesa, ali kad srce neće i srce gura dalje i to, to, da osjetiš da nije to to. Da nije svoje i da tere. Dobar dan, Majo. Dobar dan. Kako ste? Tako ste. Super, vi? Voda li mogu kod tebe? Evo, došao si. Ja ga ne bi dao, pa da 6 puta nije moj, ne bi ga dao. To su sve njegova deca, ova što žive s vama. Da. Znate, Majo? Mhm. A ovaj mali, što zbog kog nas je zvao prevashodno, nije njegov sin. Mhm. Taj kod deset. To nije moja deta, ovo su svi troje moji. To sam i znala. Pa ti si znala, ja nisam. Žena ona znala, ja ne znam. Idemo mi sad da kažemo desi. Da. Brzo se vraćamo. Deco, budite dobri, jel važi? Hoću i ja da idem. Pa ne može, nema mesta. Ima. Gužva je velika. Jedino ako hoćeš da te ubacim u gepek. Jel bi voleo? Neću u gepek. E, onda drugi put. Hoću kod Borana. Pa ne znam sad kako ćemo, možda će on biciklom. Znaš, malim smo došli kolima, nemamo velika. Drugi put, jel važi? Hoću velika. Ej, hoću i ja, ali nema. Ide, brata. Ideš? Pa i sad ćemo se dogovoriti. Dokumentarno DNK. Eso! Eso! Jesi te! Ti joj tepaš. Ja ona kriva. Kriva povrudica njena cijela. I za nju i za njen mozak. Eso! Pa nije desa kod kuće. Eso! Evo je desa. Deso! Pa ajde čitaj. Pa evo šti. Pa neću da čitam. Neću, pa čitaj, pa neću, ajde čitaj. Pa kako ti čitaš? Ajde čitaj. Pa pročitaj, Gorane Bože. Evo ti lepo ti piše, ljubi, pročitaj šta se bojiš. Na osnovu dobijenog rezultata dostavljenog uzorka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Goran Birovljev jeste biološki otac. Osoba koji je uzorci obeležen sa... I da osoba koji je uzorak obeležen sa Goran Birovljev nije biološki otac osobi čiji je uzorak obeležen sa... To je to. Nije još ništa. Sad razumijem. Da. Sada da ti kažem? Pa ništa. Ništa. Deso, šta će biti dalje? Kako će to? Pa ništa, nego puštujem on i otac, on i deca, troje, a ovo jedno nije. Da, da. Da. A de, o kojoj deci ćeš ti da brineš? Dobar dan, bako. Pa brinem ja i onima, kad može da nesti tu decu. Kako vam hoće, i tako. A čiji je ovaj mali što je s tobom? Pa nije bitno čiji je sa tije, dajemo. Moram da primetim da si danas malo bolje volje, malo si mirnija. A zašto znala da su to njegova deca? Ja zovem...
Četvrto sam rekla da to nije njegov vaza. Ona troje sam znala da je njegov. Da. Ja se jednostavno desim. Nemaš da se plaši. Pa ja sam se poplašio, eto kad si mi prevrla svojim detetom, mamu sam pomislio i da ona nije to, to i zato sam mi tražio da lično vidim i da se lično uvjerim. Je li vaša ljubav bila? Pa jeste, bila je. To mogu ja da kažem. Eto. Zna i ona sama i patili smo. Eto, taj vidite njeni roditelji kakvi su. Isterivali su nas napali. Spavali smo u sobu u četiri zida, nismo imali ni krevet, ni ništa. Ali ti voliš nju još uvijek? Volim i dan danas ja ne mogu da lažem da je ne volim, samo mogu to da, da slažem da je ne volim. A voli i ona mene, ja to znam, ali eto. A ga voliš da su? Jednostavno, di smo tu smo. Pa ne znaš da kažem, više nije kao pre, kako misliš? Pa bi se pomirila ti s njim? Pa ne bi, zato što, kako da kažem, njena ga puštim i to se... Ne bi se pomirala sa mnom, zašto zna kakav sam. Znam kakav i... Zna kakav sam i šta bi bilo s njom. I šta bi bilo? Pa opet je to nje njegov dete i kako da kažem. To više ne bi išao više tako, kao što je nekad bilo. Pa je li ti žao zbog toga? Pa jesam, šta je tu za tu. Meni je drago što si ti na kraju pristala da učestvuješ ovde i da pričaš sa nama i da kažeš to što misliš i šta ti je na duši. Sad ovako kad svi znaju šta je istina, valjda će biti lakše. Ne znam šta bih vam još rekla. Eto, ostavit ću vas tu malo da proćaskate. A mi odosmo. Ajde, doviđenja. Ajde, prijatno. Hvala. Sve najbolje. Ste bili. Nema na čemu. Po prvi put.